Pa evo danas smo imali sastanak sa čelnicima političke uprave u Novom Pazaru i dobili uveravanje od njih da je bezbednost u Novom Pazaru pod kontrolom, da za sutra nemaju najavljen skup u Novom Pazaru, da ne očekuju da će biti okupljanja i ono što je za nas bitno da pošaljemo poruku građanima Novog Pazara da budu spokojni, mirni jer grad Novi Pazar je grad tolerancije, ne želimo okupljanja, okupljanja s ni jedne ni s druge strane i nadam se da ovakvih više scena i situacija u Novom Pazaru neće biti, tako da sve ljude uveravam da će grad Novi Pazar biti stabilan grad bez ikakvih problema i zahtevao sam od predstavnika političke uprave u Novom Pazaru da bezbednost u Novom Pazaru kako sutra, tako i drugih narednih dana bude apsolutno pod kontrolom, što sam naravno kao pozitivno mišljenje s njihove strane i uveravanja dobio i time sam zadovoljan. Očekujem dakle da sutra ne bude nikakvog skupa u Novom Pazaru. Određeni portali čini mi se dižu tenzije. Kako gledate na to? Pa to su razni portali s jedne i s druge strane i onda se pozivaju, organizuju, samo organizuju, mislim da su to e, zadaci raznih bezbednostnih službi koje trebaju time da se bave i nekih drugih institucija i organizacija u ovoj zemlji, tako da ni jedan ekstremizam nikad nikom ništa dobro nije doneo i da ti ljudi ne zaslužuju nikakvu, čak ni reklamu, ni pozornost, niti bilo kakvu drugu priču o njima, jer zaista oni svojim delima i onim što su do sada radili, pravili i kakve sve probleme izzivili, ne zaslužuju čak ni da se komentarišu.